Može. Coach, završavate duplu nedelju utakmicom protiv Real Madrida, još jedna kvalitetna ekipa koja dolazi u Beograd. Oni su završili posao kada je play-off u pitanju, prednost domaćeg terena. U tom nekom smislu možemo da kažemo da su rasterećeni, ali i vi držite sve u svojim rukama i kada je play-off u pitanju. Dobro, znamo šta je Real Madrid. Verovatno je prilika da se još jedan zahvalimo na gostoprimstvu koje smo doživjeli u Madridu, kad su dozvolili da svi naši navijači uđu u salu, i mislim da to naši navijači treba da shvate sutra i da pokažemo to gostoprimstvo koje smo imali u Madridu. Veliki klub, veliki tim i ove godine sa najvećim mogućim ambicijama. Kao što ste rekli, oni su već obezbedili prednost domaćeg terena u play-offu. To je ono što je cilj Real Madrida u svakoj sezoni. Sa rosterom koji imaju, sa stručnim štabom koji imaju, izgledaju dobro. Igrali smo tu utakmicu tamo na veliki broj poena. Kako će to izgledati sutra, to ćemo vidjeti s obzirom na ovaj program koji smo imali, na sve ono što su sigurno ove utakmice ostavile traga, ali što bi rekli, moramo da nađemo i snage i želje i pameti da odigramo i sutra na najbolje mogućem nivou. Igrali smo mi protiv Barcelone dosta minuta, prilično dobro. Ono da smo izgubili utakmicu, to je bila igra u tranziciji, pa svega Barcelona, smo primili lake poene, tako da je to nešto o čemu moramo da vodimo računa. Jer upravo je Real Madrid tim koji, zahvaljujući Tavarezu i Poirieru koji dominiraju skoku, otvaraju brzo kontranapad, ima igrače koji to koriste, dosta šuteva za tri poena, skakački tim, kvaliteti na svim pozicijama, tako da nije lako, ali još jednom, reagovali smo jučer, reagovali smo danas i da vidimo da li to može izgledati bolje nego protiv Barcelone. Coach, vi ste imali dan odmora. Koliko u ovom periodu, kada je finiš, da kažemo, ovog regularnog dela sezone, može da bude prednost? Pa ne znam, sigurno je teško igrati na ovaj način. Znači šta, mi smo igrali petak, nedelja, utorak. To je sigurno bilo izuzetno teško za igrača. Ali odgovori se uvek dobijaju posle utakmice. Uvek će da se priča o tome, u zavisnosti kako bi se odigralo utakmice. Pomenuli ste taj prvi meč koji ste odigrali protiv njih, onako neobična utakmica, posebno ta prva četvrtina. Da, veliki broj poena. Igrali smo i pokušavali da neke stvari koje mislimo da su neophodne da bi se igralo dobro protiv Real Madrida napad koristio. Međutim, igrali smo lošu odbranu, igrali smo odbranu bez agresivnosti. Sama ta činjenica valjda 104-97 završena, tako da sigurno ako budemo razmišljali da igramo neku sličnu utakmicu tog tipa sa tim brojem poena da nemamo šanse. Oni su napadački fenomenalna ekipa, znači sve ključevi počinju i završavaju se odbrane, s tim što naravno da bi igrao dobro odbranu treba da sprečiš tranziciju, a to se postiže tako što igraš pametno u napadu, nemaš prodati loptu, nemaš isti šut i ne dozvoljavaš im da trče. Coach, koliko je vama sad negde lakše? Prošlo je dosta meseci iza vas negde sa igračima. Koliko ste negde sada navikli na njih, oni na vas u tom nekom smislu da znaju šta da očekuju? Vi ne morate neki poseban način pristupa da ih motivišete, znaju šta tražite od njih? Dobro, jasno. Motivacija u sportu je nešto veoma važno, ali činjenica da smo mi ovoliko vremena zajedno sigurno. Ja mi za tim izgleda drugačije nešto izgleda na početku sezone, tu nema nikakvih dilema. Da se vratimo, neki automatizmi sad postoje, neki još uvek ne, ali sve je to proces i sve je to stvar da igrači shvate i da shvate koje su uloge. Pogotovo u ovom sistemu igranja da igraš svaki drugi dan. Ne završava sezona, nama su ovom utakmice protiv Reala. Ispred nas su još neke utakmice koje su možda čak i važnije od ove. Tako da i o tema treba voditi računa i ono što ja ponavljam uvek, da moramo da verujemo svim igračima i da svi mora budu spremni da pomognu ekipi. I za kraj, kakva je zdravstvena situacija? Svi su dobro. Hvala, Coach, mnogo sreće. Hvala vam. Hvala najlepše.